Zdravo, ovo će biti čitanje za raka. Zanima nas šta se dešava s rakom u ljubavi od 20. do 31. avgusta 2022. Rak, ljubavna situacija. Ko se novo pojavljuje i kakva je situacija sa postojećom osobom? Da vidimo kako se oseća rak. Blisku prošlost, vidimo fokus, vidimo gde vam je snaga ili ciljeve, ambicije u vezi sa ovom ljubavnom pričom. Doći će do nekog iznenađenja. Iznenađenje sledi, pa da vidimo kakvo iznenađenje. Ako ste trenutno u odnosu sa nekom osobom, možda je bilo nedavno neko malo povlačenje i mogli ste da bacite pogled na tu priču iz drugog ugla. Neki možda revidiraju dosadašnje životne ljubavne priče i kažu kako je vreme da se podvuče crta. Kako više ne bismo smeli da budemo slabi i trebalo bi da uzmemo stvari u svoje ruke. Neki odlučuju da budu vrlo odlučni kad je reč o ljubavi, jer kažete nešto sam naučila. Neki će i dalje biti možda u stavu pa samo posmatranja, jer Hermit nam uvek govori da je potrebno da se malo povučemo i da osvetlimo nešto što nam nije jasno. No, doći će do nekog razgovora, ali kao da vas taj razgovor neće sasvim zadovoljiti. Od nešto će ostati možda nedorečeno. Ajmo da vidimo dalje. Vi ste zauzeli prilično tvrd stav. To je car naopako. Car naopako je veoma krut. Ne samo da je krut, on je ovde, uopšte ne sluša srce. Sluša samo svoju logiku, a ta logika bez srca nije najbolja odluka. I evo do čega nas to dovodi. Drugi misle da bi stvari mogle da se promene još uvek, a vi se plašite da će ovo da se možda totalno izgubi, ali stvari nisu gotove. Znači, moguće je da se ovde desi nekakvo iznenađenje i nekakva promena. Hajde da vidimo ovaj svet o čemu nam on govori. To je dobra karta. Koja god dolazi onima koji su nešto završili, spoznali, vrlo važno, koji su možda završili jedan važan životni ciklus, na primer, preselili smo se i počeli nešto novo, ili ovo su neke velike stvari. Svet nikad ne govori o malim postignućima. To je nešto što uradimo u životu, da se okrenemo i, Boga mi, sa zadovoljstvom pogledamo šta smo uradili. Znači, u vezi sa tim shvatate da je i nekakva prekretnica, ali da vidimo šta nam govori the world. The world kaže da trenutno nešto Jer the world kaže da bi rak možda mogao nešto da promeni, osjećate u toj novoj vezi, možda devicu u pitanju ili su blizanci, da sa tom osobom stvari treba da se tek razgorevaju. Možda su vaše emocije romantične pre nego strastvene. Možda želite tu osobu da upoznate tako što ćete da izađete jedan put, dva put, tri put, četiri put i ne žurite nikud. Imam utisak kao da se za neke menja pravac delovanja, kako bih rekla. Ako ste ranije bili onako vrlo odrešiti i odmah ste kretali u akciju, sada ćete imati potrebu da ovu osobu upoznate. Za neke je ovo upravo zato što ste ušli u jednu novu fazu zrenja. Ajde vidimo Hermita. O čemu nam govori Hermit? Hermit, šta kaže? Hermit kaže da je vama jasno da se nećete igrati
Bravo. Da se nećete igrati sa tuđim emocijama, da nećete dopustiti ne da se drugi igraju vašim emocijama. Pojavljate se ovde kao kralj novčića, a vaš partner kao carica, svejedno koje su uloge ovde, muške, ženske, nije važno. U svakom slučaju imamo obilje i imamo želju da se napravi jedna stabilna, prava, čvrsta veza. Dobro. Ajmo da pogledamo cara naopako. Zašto je car naopako? To je ono što vi vidite. Car naopako, kao što rekoh, nije najlepša karta. Tvrdoglavost. Tvrdoglavost, pogled samo iz jednog ugla koji je najčešće skučen. Da vidimo šta nam kaže car naopako. Car naopako kaže da je rak odlučio da ulaže samo tamo gde su mu otvorena vrata, što je naravno i najpametnije. Znači, nemam nameru da ulažem tamo gde vidim da mi nije uzvraćeno. Ajde da vidimo devetku mačeva. Zašto strahujete da možda ovde ipak ništa neće biti, da ćete tu na neki način izgubiti nešto? Strahovi, sumnje, brige. Da vidimo zašto su tu brige. Moguće da će se nekima pojaviti nova veza, nova osoba, a vi još uvek niste načisto sa onom postojećom osobom šta tu biti, ali bit će napravljen neki izbor. I da vidimo kraj koji ipak ne stiže, znači nema trenutno nekih velikih prevrata, revolucije. Još uvek smo negde zaglavljeni i zato je potreban ovaj hermit, ali mi smo svesni da je vreme za nešto novo. Samo bi trebalo verovatno otpustiti staro. Pretpostavljam da se o tome radi. Ajde da vidimo šta nam kaže Death naopako. Kaže da se neko tvrdoglavo drži za nešto što u što se zapravo ne u šta ne ulažemo dovoljno energije. Znači, pokušali smo neku priču, ta priča i dalje postoji, ali mi u nju ne ulažemo. No, očekujemo da se ona verovatno sama od sebe završi. Šta drugo? Ajde da vidimo vašeg partnera. Osećanja, razmišljanja. Tri karte. Dakle, partner raka. Osoba koja o vama razmišlja. Tri karte. Njene emocije. Njene namere. I njeno delo u ovom periodu. Da vidimo šta će vaš partner uraditi. Vaš partner, to je verovatno neka osoba još uvijek iz prošlosti, jer ovo nije nova energija. Je neko ko se pojavljuje sporadično, neko na koga se baš ne možemo osloniti. Taj neko bi želeo donekle i da vas drži u tom stanju gde ste sada, a to u tom stanju je bolje toj osobi nego vama. Pa onda je sasvim korektno što stvari posmatrate onako kao car naopako, znači tvrdi ste, nepopustljivi, mislim da je to za vas verovatno najbolje, jer ova osoba neće baš ništa posebno da učini, osim da vas ponekad možda malo uznemirava. Hajde da vidimo novu osobu, dakle nova osoba. Samo kratko sada. Nova osoba koja još uvijek ne može da se sasvim pojavi u punom svetlu, jer sa starom još uvijek nismo sve raščistili. Da vidimo, nova osoba. Osjećanja. Misli. I dela. Pa, nova osoba se na neki način raspituje. Nije baš puna poverenja da bi tu nešto moglo da bude, naravno kad signali koje šaljete verovatno nisu potpuni, s obzirom da postoji još uvijek neka energetska veza sa osobom
iz prošlosti i ta osoba će vas posmatrati i istraživati. Čini se da joj ne poklanjate pažnju, ali rekla bih da pokušava da sazna šta se s vama dešava preko društvenih mreža, ovako, onako. Za sada ona ne čini ništa. Ajde da vidimo šta je savet. Kada pričamo o ljubavi, kada pričamo o raku, krajem avgusta, šta bi bio savet? Savet bi bio da ćemo do obilja stići kada pratimo božansko, sve u svoje vreme, kaže divine timing, kada budemo i došli do nekakve istine. Znači, mi idemo ka nekoj boljoj priči, zadovoljstvu većem, ali ne možemo dok sebi ne priznamo i drugima neku istinu, no potrebno je da se to malo iskrčka, jer sve stiže onda kada je vreme za to sada očito, kao i ona smrt naopako. Još uvijek nije bilo vreme za to, znači stvari još uvijek nisu sasvim dozrele. Kažemo, ima još do zore. Još uvek nije svanulo. Pa da vidimo još jedan savet. Savet je listening. Slušajte. Slušajte druge, slušajte sebe. Možda će neka važna poruka doći čulom sluha. Preko tog čula možda će nešto važno biti rečeno. I u svakom slučaju, u pitanju je grlena čakra, govoriti istinu, slušati tuđu istinu i daj da čujemo još nešto šta bi nam rekla ova knjižica. Samo kratko, 24. Šta kaže? Kaže listening, da, throat čakra, znači grlena čakra, afirmacije je slušam i čujem reči mudrosti jasno i glasno. Kaže, slušajte pažljivo ono što vam se govori. Ova karta sugeriše da možda ne slušate dovoljno pažljivo trenutno. Možda vam neko govori kako se osjeća ili pokazuje vam kako vidi stvari ili situaciju, ali vi ne slušate otvorenog srca i to bi možda moglo da dovodi do nerazumevanja, do izazova i konflikta. Ljudi uvek imaju različitu percepciju i različita iskustva i važno je da dopustimo da se vide obe stvari, priče, da se čuju. Možemo da razumemo ovo i kada ne uzimamo lično to kako neko iskazuje stvari, onda smo otvoreni za svet ničim uslovljene ljubavi i komuniciramo iz mesta ljubavi i razumevanja. Slušajte dublje u tišini i vaši odgovori će doći onda kada treba. Znači, ovde je poruka slušaj šta drugi imaju da kažu.